Naime, u 111. emisiji Miroljub je govorio da nema ni jedne zemlje sveta koja se ne zadužuje da plati penzije. Što naravno nije istina. Nijedna zemlja ne zadužuje se za penzije jer čak i ako ljudi uplaćuju premalo u fondu za penzijsko, da bi se mogli sa tim novcem isplatiti sve penzije, država ono što fali pokriva iz budžeta. A dio koji se izdvaja sa budžeta za penzije u odnosu na sav budžet jest bagatela, ništa. Neke zemlje imaju dovoljno para u penzijskom fondu jer imaju dovoljno uplata i nalože pare u razne dionice pa isplate penzije sa tog profita. Ima i zemalja koje se uopće ne zadužuju kao recimo Norveška. Ona svake godine ima tisuće milijarde više nego što može da potroše i imaju čak poseban fond u kojeg davaju ovaj višak. Dakle, za penzije se ne zadužuju, ama ništa. Usput rečeno, Norveška je zemlja u kojoj su protestanti u debeloj većini, no elitu čine katolici koji su poznati kao najvredniji ljudi sveta. Šteta što se Miroljub bavi ekonomijom o kojoj nema tri čuke. Kao ekonomista to odgovorno tvrdi. Prijatelju, samim tim što živiš u Norveškoj, to je slika tvog zdalja, odnosno nezdalja. Znači, došao si tamo, bio si koliko toliko normalan kad si došao u Norvešku, sad si skroz prso i veruješ u gluposti i to je ovo sad sve što si napisao, to je kao da si napisao i da si branio evoluciju, da je čovjek nastao od majmuna ili da si branio teoriju ravne zemlje. Znači, naravno da se i Norveška zadužuje kao što se zadužuju sve zemlje, ali zemlje koje ostvaraju... Znaš kako funkcioniše Zapad? Zapad funkcioniše, na Zapadu se ne postavlja pitanje koliko ti imaš para i koliko ti imaš nekretnina. To nije glavno pitanje. Glavno pitanje je koliki je tvoj kreditni skor, odnosno koliko ti možeš da se zadužiš. Što možeš više da se zadužuješ, to si veći baja. To na osnovu onog što ima. Na osnovu onoga što ima, od posla koji radiš, i tako dalje, i tako dalje. Znači, kakve imaš nekretnine? Kojim poslom se baviš? Kolika su tvoja godišnja primanja? I na osnovu toga se pravi takozvani kreditni skor. Što imaš veći kreditni skor? Možeš više da se zadužiš. Što možeš više da se zadužiš, to si veći baja. Jer možeš više da kupiš. Stvarno tako. To tako funkcioniše. Razumeš? Tako da, po istom principu funkcioniš u države na Zapadu. Postoje države koje mogu više se zaduže i države koje manje se zaduže. Viš šta on kaže? On kaže, kad ne mogu da se skupe pare, onda iz budžeta se uplaćuje u penzijski fond. Tako je, prijatelju. A odakle se puni budžet države? Odakle se puni? Od para koje država pravi, od poreza. Nema šanse. Pa najjača svetska ekonomija, najjača svetska ekonomija je Amerika. On ima dug 23.000 milijardi evra. Evropska unija ima dug negde, zadnje informacije koje sam ja čuo, koje sam čitao pre, na njihovom zvaničnom sajtu pre, ne znam, 6 meseci ili godinu dana. Znači, ukupni dug Evropske unije negde oko 16.000 milijardi evra. 16.000 milijardi evra. To je otprilike dug koji ima i Amerika. Tu su oni negde mrtva trka. Razumeš? Tako da ovaj gledalac, razumeš, otišao u Norvešku, ispralio vozak i sad on se bavi ekonomijom. Ti, bato, ako budeš nastavio tako da pričaš gluposti, možda će ovi iz Norveške te postaviti da budeš ministar ekonomije ili tamo neki upravnik penzionog fonda i tako dalje. Kaže da se bavi ekonomijom. On se bavi ekonomijom kao moja baba što se bavi televizijom. Tako da, prijatelju, to su priče za malu decu, a da pričamo o tome, a zašto Norveška ima, može da ostvaruje velike profite i tako dalje, tako dalje? Zato što su prodali dušu đavolu. Znači, u Bibliji lepo piše, Sotona kaže, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš. Znači, Norveška je zemlja najstrašnijeg nemorala. I zato tamo se okreću velike pare, jer tamo ko dođe u Norvešku, čitav, teško da će da se izvuče normalno. To su retki koji su otišli u Norvešku
i ostali normalni. To su retki. Znači, retki. To ta prva generacija koja je otišla, oni su se još koliko toliko sačuvali, za njih ima nade. Njihova deca, to je završena priča, oni su zakucani. To retko čije dete koje se tamo rodilo i išlo u njihove škole da je ostalo normalno. To ima kod Jevreja. Ali Jevreji imaju svoje kvartove gde žive, svoje škole, oni su potpuno izolovani. Oni žive u getu. Znači, potpuno izolovano, imaju svoje restorane, svoje prodavnice, oni nemaju veze sa lokalnim stanovništvom. Oni su, i to religiozni Jevreji. I svuda gde odu oni to prave. Gde god odu, religiozni Jevreji to prave. Znači, svuda. I njih svuda ima. I u Nemačkoj, i u Austriji, i u Norveškoj, svuda ih ima. Ali oni su specifični po tome što imaju svoje naselje. I kad bude šabat, oni zatvore ulice. Ne možeš da uđeš kolima. Ja sad kad sam bio u Izraelu, mi se vraćali... Gde smo bili? Da, išli smo, ne znam gde smo bili, i uveče se vraćamo, biš nešto na izlet, i bilo subota veče, zašlo sunce, ali još nije prošlo skroz prema arabinskom računanju vremena, i mi da uđemo tamo kroz jedno naselje, stoji ograda, bato, ne možeš da prođeš. I mi stali sa strane, i prošlo jedno 5 minuta, 10, i dolazi neki zulufar sa šubarom, i pomera onu ogradu, i onda možeš da prođeš. Tako da oni potpuno, a ovi su, tako da, ta priča da u Norveškoj, da se pune fondovi, ovo, to su tebi, ljudi, to su tebi ispričali, kao što su ti ispričali da su u Norveškoj dobro živi, pa si ti tamo otišao, pa si se navukao. Ali si se navukao i sad je tebi tamo lepo. Što je lepo, ko što je lepo alkoholičar u kafani, tako da, bato, uživaj ti u Norveškoj i neka ti je sa srećom.